kako vi kao Piroćanac, kao čovjek koji je iz ove oblasti, gledate na to da, da su gospoda kupili ovo iz Kragujevca i Beograda i da tada kada su krenuli prošle ovim da rade, da sređuju, da mnogo mašina nije bilo, da, da su skoro svi kablovi isečeni, ključ je imao Jovan Nikolić, on je vodio tada da je ostala struja neplaćena i da je mlekara bila sva u vodi kada, kako je to pristup poslu, kako je to poslovanje da mlekara posle tog perioda do ovoga sad kad je kupljena bude skroz ostavljena, ključeva nije bilo, bilo je sve širom otvoreno, bilo je poplavljeno, poplavljeno, struje nije bilo, isključena je struja. Pa da krenemo redom, znači Milana Jovanovića Cviku znamo 2010. godine i mi smo, da kažem, dobri prijatelji. Nisam znao da će on da kupuje mlekaru zajedno sa gospodinom Zederom, ali sam posle 2-3 meseca otprilike čuo i baš sam ga ovako nagrdio što mi se nije javio, što mi nije odao tajnu da će da kupi ovaj pirotsku mlekaru. On je u tom poslu skoro 40 godina, u proizvodnji da, one mašine. Opreme, da, i on to zna i ja sam gotovo siguran da će on ostvariti svoj cilj uz prepreke koje normalno ima i prepreke koje čekaju kada kupite jednu ovakvu veliku fabriku kao što je mlekara. Puno toga treba da se odradi da bi se došlo do te dozvole za početak rada, ali ne sumnjam u njega da će on u tome uspjeti. Što se tiče ovog drugog pitanja, mogu da kažem da prvo, o tuđem radu ja ne bi nešto mnogo da komentarišem, ali ono što znam. Znači, o događajima, nećemo imena pominjati. Kad sam ja otišao, ostale su sve mašine, ne, naravno, ne o imenima, znači ostale su sve mašine, ali su ostali dugovanja. Ne samo prema radnicima. Tu je prošlo 50, 60, 70 radnika za nekoliko godina. Tu su dobavljači. Dobavljaču iz Leskovca, Limumontu smo bili dužni. To vi što su krov radili. Tako je, znači imali smo ugovor na 4 miliona, mi smo mu 2 platili, 2 miliona plaćeno. Iza toga se ušlo u neko otuženje. Naravno zbog nekog nekvaliteta lima, ja u to stvarno ne bi da se mešam. Možda i vlasnik bio u pravu, možda je Limumont bio u pravu, ali sam kasnije čuo da je došlo do presude da i on ima pravo da naplati nešto, pa je bio gospodin koji je pravio ove stalaže iz Svrljiga i bili su drugi veliki dobavljači. A ko se vodio tad kao vlasnik? Čega? Mlekara. Pa firma, preduzeće Gapid. Gapid, dobro, samo to. Preduzeće Gapid dobro. Je nasledilo Ekoteman, u kom sam ja bio. Da, i Jovan Nikolić je to bio ne znam, znači o imeni, znači to dobro, evo ja kažem, ja ne znam. Ne. Da, vi ne znate, ja znam da je on kasnije došao i bio u tom nekom periodu. Njega zvaću ga ovde da razgovaramo, ali... A samo da kažem, dugovanja su bila ogromna. Dugovanja su bila ogromna. I nije loše i sa izvršiteljima da porazgovarate i onda ćete vidjeti ko je na legalan način kupio te mašine. Nije to sve ukradeno, izneseno i kroz prozor. Ne, govorim ja da su ukradene. Da, znači, da su nestale. Znači, jednostavno, ljudi su tužili za svoje potraživanje ili za svoju neisplaćenu robu. Sud je presudio, nisu imali od čega da naplate. To ode kod izvršitelja. Sad su izvršitelji zakon, dođe, popiše imovinu. Jedno vreme... Sva su tada izvršitelji radili. Da, pa znači čekalo se godinama na to izvršenje, nekoliko godina. Znači mi izvršitelji imamo 4-5 godina, možda i više. Dobro. Nije to odmah, dok sud presudi 2-3 godine, pa dok se potvrdi presuda, pa onda se ćuti, ljudi nemaju od čega da naplate, ali kad dođe moment, onda su izvršitelji počeli da popisuju i ja znam izvršitelja koji su popisivali svoju imovinu u mlekari i prodavali raznoraznim firmama. Ono što je eventualno moglo da bude ukradeno, to su eventualno ti kablovi, to što je sečeno, iako smo u vreme kad sam ja bio sve remontovali, ugrađeno je na kilometre kablova. Kad sam ušao posle kad je Cvika kupio, vidi se da je neko to namerno sekao, ili iz inata, ili da bi pošteno, znači, krao, jer ne vidim da neko ima vajde da iseče 30 cm. Pa dobra, gde je ključ? Pa, na ključevi... Nenade, znači, ja sam bio prokurista... I u mlekari sam radio godinu i nešto dana. Kada sam odlazio i dao otkaz, samo da kažem, znači napravljen je zapisnik sa svim što je ostalo u mlekari kod advokata Mitić Srđana.
Znači, niko valjda tako naivno ne prede i ne ostavi imovinu. Tako je, naravno. Šta je rađeno, kako je rađeno? To knjigovodstveno sve vođeno, ima ga svuda. Pa naravno. Pa kako je moglo da se divlje? Pa ne, to ne, znači, dok sam ja bio... Ne, govorimo o ovom periodu, sad razgovaramo kao... Pa ja mogu da dam svoje mišljenje. Tako je, samo to, ništa više. Mislim da je ipak puno toga otišlo na utuženje i na izmirenja. Da je možda došlo do neke otimačine, ali ko je bio tad rukovodeći direktor, znači direktor mora svaku krađu, prijevu pljačke, obijenje da prijavi policiji, što je normalno. E sad, da li je bilo stražarske službe i portirske, nije bilo. Kaže, nisam se bavio mlekarom iz puno razloga, ali sam pratio onako sa strane. Ja sam poslao zahtev distribuciji da mi odgovore kad je istučena struja, koliki je dug bio, jer je to što je istučena struja neko direktno uticao da vi bar znate šta znači, zatekli ste pre toga da voda bude čita metar i više. Pa gotove su svi kompresori, sve pumpe koje izbacuju vodu su gotove. Znači to je i svi ormani, da kažem, mozak mlekar je odmah gotov. To su komande koje komanduju sa cipom, sa pasterom, znači oni se sve nalaze na toj visini i kad uđe... A ko je dozvolio? Morao neko se bori, vi kažete... Pa ne znam, neko ko nije plaćao struju, verovatno. Distribucija ne može sviniti da vam prodaje struju da vi ne plaćate. Vladan Vasić završio sa Zoranom Nikolićem da se da voda. Da li je moglo, ne mislim na njega. Da li je moglo taj koji imao ključeve, koji je udarao pečat i potpisivao, da, tako kažem, moli distribuciju, da traži da... Jer će da se desi veća katastrofa od dugovanja distribuciji. I desilo se. Pa logički da. Znači, neko je mogao to da radi, ali da vam kažem, i distribucija je izlazila u susret. Da ne bude sad povika na distribuciji. Distribucija tu uopšte nije kriva. Distribucija se namirila, bilo je ogromno potraživanje kad je mlekara prodata, kad je prodata u sudu. Distribucija je napravila višegodišnje potraživanje. Tako je. Pa smo zatim mi krenuli 3 meseca, nije tu bilo mnogo potrošnje struje, ali su ipak tu mašine, brusilice, bušili se nekoliko meseci, mi smo plaćali i mi smo prestali da plaćamo. I ja sam išao nekoliko puta i oni su rekli, znači Gorane, ako ne platite, znači zna se šta se dešava. Ja sam molio, tako je, i nekako smo uzdržali da se plati, da se izveće, da... Tako je. Ali šta bi bilo da je pala kiša i u to vreme kad sam bio ja, Boga mi stvarno ne znam da kažem. Ali, struje je roba kao svaki proizvod. I struje se prodaje. I verovatno kad su uključene mašine... Neko bi odgovarao u distribuciji. Drugo, tu je, koliko sam ja informisan, tu je bio parni kotao koji je radio na struju, koji je proizvodio paru, koja je neophodna za proizvodnju. On je ogromne snage, on vuče ogromne energije, tu su računi bili poprilično veliki. Ali nema uzimanja struje da se struja ne plati. Znači, neko je morao tome da vodi račun. Ja sam čuo kako je došao od prošle godine, kako rade, da Cvika, sve ga zovu Cvika, gospodin Jovanović, negdje oko 150.000 evra platio struju. Pa, bez obzira što se znamo, o ciframa ne pričamo stvarno, ali mi se žalio da su računi i dugovanja baš bila ogromna po raznim osnovama. Od restorana, kafana, struje i svih drugih dobavljača, dobavljača za mleko, dobavljača druge opreme, tu nije bilo samo mleko. Mleko treba spakovati u nešto, znači to su folije, to su čaše, flaše, znači da su ostala baš poprilična dugovanja, ali on je toga bio svestan i takvo mleko je kupio.